osnovu zakona o legalizaciji podneto je ukupno 6020 predmeta, a na osnovu zakona o ozakonjenju 8505 predmeta, tako da je ta ukupna cifra 14525 predmeta. E sad, odmah da kažem da na osnovu, znači, onih zahteva koji o legalizaciji, legalizovano je i odobreno 920 su rešena predmeta, a po zakonu o ozakonjenju je rešeno 773 predmeta, tako da je za rešavanje ostalo 12832 predmeta. A ja govorim o tim zahtevima, znači, a ne radi uvijek organ po službenoj dužnosti, znači već organ obaveštava i stranke koje su, kažem, već smo rekli koju tehničku dokumentaciju i šta treba sve od prilega da podnesu. Da. I ujedno bih rekao da će se ovi zahtevi vidno smanjiti kad se napravi apsolutno tačna evidencija, s obzirom da su bili neki zahtevi o legalizaciji ranije gde stranke nisu legalizovali objekat, pa se sad pojavljuju neka rešenja kad je vršen popis objekta o istim tim objektima i donoseni su rešenja o rušenju, tako da verovatno, znači, kad se ta evidencija do kraja utvrdi u potpunosti, da će taj broj zahteva biti manji. Da, jer u ovom postupku popisa bilo je to, i sada se čini da je to veliki broj predmeta, ali je mnogo zahteva pokrenuto od strane popisivača i donato od strane inspektora i na selima gde se ima tu i dosta starih objekata, tu se radi o pomoćnim, ekonomskim objektima, tako iz tih razloga ovaj broj predmeta je možda izgleda ovako da ne izgleda, nego sigurno povećan, a kažem i u ranijem nekom periodu je vršena ta zakonjenja i legalizacija, tako da na teritoriji samog grada taj broj evidentno, znači, ne raste, ali ovim popisom, kažem, zahvatanje cela teritorija opštine Pirot, sva su sela zahvaćena, tako da iz tog razloga je ova cifra od 12830 ovako je velika. Ali ja moram da priznam da je u Pirotu to urađeno sistematski po shodno ranijim zakonskim propisima. Sad ne znam kod drugih gradova kako je, ali ovo je sigurno urađeno prema prethodnom zakonu. Imali smo dosta angažovanih popisivača po ugovoru, tako da je zbog toga takav broj predmeta.